Razmišljam da pobegnem, gledam u ove zidine. Ukućenke Aleksandar Nikolić i Miljana Kulić su se jako zbližile u posljednje vreme. One su zdvojile kako bi se žalile jedna drugih zbog nezainteresovanosti svojih momaka, Lazara Čolića Zole i Filipa Cara, prema njima. Obesit ću se, to je spas za nas i za naše bližnje, njih boli k za nas. Te da Slovenka bi sad lepo sela sa nama i pričala, rekla bi mladeste, život je pred vama. Žao me je što si se svađala s mojom mamom, rekla je Miljana. Ma pusti to, rekla je Aleksandra. Jedino ti si se setila Željka, znaš koliko si mi draga sadgodu, odgovorila joj je Miljana. Čekaj još 10 minuta, rekla je Aleks. Prošlo je 15, rekla je Miljana. Volela bi da imam neko malo dete, malu bebu, da ga volim i mazim i da mi to bude stimulans u životu, rekla je Aleks. Imaš decu koje ne vole da se maze, recimo Željko ima trenutke kad to neće. Ja odem u apartman, a on kaže, pusti me, mama, pusti me, rekla je Miljana. Volela bih da pošalju za Željka za novu godinu od mene neke igračke, samo nek napišu da je od mene, poručala je Aleks. Ne nešto skupo, žao mi Mikija, rekla je Miksi.